sad sam bio kod tebe. Sve ti ga je bio ti na lica tebu. Moje ti bi rekao, ja sam doveo ljude s Kanade na Rođe. Taj potreba da dođe. Razumiješ kada sam sve? Ali mi vidite. Evo ti je Keserova kuća, Batko. Da bome. Dobar dan. Evo je škola, a ispred škole je okolo škole, samo se krka, pije i jede.